jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija. Na kraju je sve to neka fuzija i energija u studiju, kako da ti kažem. Izazov je uvek i tada bilo i sada raditi sa nekim koji je iz nekog drugog žanra muzike. Da li mu je karijera u padu ili je u hajpu, mislim sve jedno. Ako je u padu, teže ćeš da podigneš nekog koji je u padu nego nekog koji je nov. A, a ako radiš s nekim koji je ekstra hajpu, opet postoje tu neke druge varijante. Ali je bio izazov u svakom slučaju jak. Kad je došlo to ime Tanja Savić do nas, da je ona zainteresovana da radi sa nama. Kako ti izgleda taj proces? Brate, ja ne znam, sad da me pitaš, stvarno ne znam. U jednom trenutku se od strane našeg menadžera tadašnjeg pojavila informacija da ona hoće da snimi pesmu sa nama ili sa nama da radi. Aha, znači krenulo sa pjesmom samo, se ona nastavila. I, i stvarno, ako ćemo da budemo realni, ja sam zaboravio da ona postoji. Ja iskreno, razumiješ, ono, nije prosto bila ni u fokusu u tom u kom je sada. I to nam je bio najveći izazov. Sećam se da sam sa Filipom sam nešto komentarisao kad sam mu rekao to je to, mi trebamo s Tanjom da radimo, da je Filip bio ispozvan, brate, kako, razumiješ, ono. Ali već sutra je i on bio, brate, slušao sam Tanju, imam ideje. Ja, jeste onda imali već prije neko koketiranje pjesme sa drugim izvođačima, jel to folk izvođačima bilo, sa pop izvođačima, jel tako nešto? Jesmo, imali smo, ne znam, imao sam ja sada. Sa Teom Tirović stvar. I radili smo, još nešto ne mogu da sjetim sad tačno za koga i šta, ali bili smo u naletu. Znači, mi prosto, to je usko povezano sa našim odlaskom za Beograd. Znači, mi smo se u tom trenutku preselili za Beograd, nemamo dinara, živimo... Iz kojeg razloga ste se vašli tamo? Produkcijskog, životnog? Pa, mislim, generalno da ganjamo priču. Ja sam, recimo, ne znam koliko ljudi to znaju, radio nešto kratko u IDJ-u, i onda su, Filip je isto došao produkcijski, onda smo se tamo, da kažem, opet spojili, to jest došli sva četvorica i živjeli smo isto u jednu, ono, u stanu, znači, krpili kraj s krajem. I šetali se naši tu studio i kao, brate, kao mi što se tiče već tog nekog reprenomea ili kako god da ga nazovem, tog kredibiliteta u tom repu smo već bili se ozbiljno pozicionirali, i on i ja. I više nekako kao da, znaš, to je meni bio recimo treći album, taj Getoven, nisam više imao ni želju da se to dokazujem ja nekom, jer taj rep je, znači, na takav način je dokazivanje, laktanje, bukvalno ja sam bolji od tebe, ja sam bolji od tebe, mislim, to je suština tog nekog reprezent repa, jel tako? I šta, no, mislim, suštinski, pa je, kad dođeš, kao moja priča tvrđa od tvoje, moj otac je luđi od tvojih. Super. I onda smo došli do te neke kao tačke gde ili ćemo zvuk malo da komercijalizujemo i da ga prilagodimo, da probamo da dođemo do toga da neku našu priču u budućnosti možemo da ispričamo baš širokom auditorijumu, ili ćemo zauvek da ostanemo ti neki reperi koji su tu i već su tu i kao datle u tom trenutku nije bilo dalje. Stvarno nije bilo dalje. Ne možeš ti da odeš i da nastupaš. Išli smo u klubovima po Beogradu, ne znam da li je neko s tom muzikom nastupao, da to nisu par nekih to urbanih klubova gde nastupaš jednom godišnje i možda radiš 1000 eura i to ti je kraj. Kao. Da tad sek počeo probijati ovi najjači, ne znam, Žala brat, Rasta, oni da, su već mi smo se tada, mislim, mi smo, to je cel taj neki community gde smo se mi u to vreme svi međusobno nekako i kontaktirali i znali se. Cela ta ekipa koja je sad tu negde na sceni još iz tog vremena se znali. Mi smo se znali iz tih rap krugova, ono još i pisali jedni drugima i podržavali se i kačili spotove jedni drugima još na to, ono, Facebooku, ne znam, pošto prosto ta scena nije postojala. I nekako samo odjedan put je to sa celom tom pričom, mislim, sad ovo što kao postoji scena, ono što smo malo pre pričali, znači ti sad imaš scenu, pa sad ti možda izabereš, recimo, da ćeš ići skroz, ne znam, u komercijalni neki zvuk ili nećeš ili ima prostora. Pa dobro, sad je lakše drugima ući u scenu, znaš. Pa to, pa to ti kažem. Znači mi krčanje puta je bilo, da kažeš, s naše strane. Krvoposa. Pa da, što su vam, ajde, pusti publiku, što vam je ekipa s kojima ste bliski,
ne znam, ono... Čepajte bre, svi, samo roka, ja. Ba, svima, jer to je ono, ili ćemo uzeti pare ili ćemo vječno ovako. Tako je, brate, jako, jako prosta matematika. A ne bi mogli vječno ovako? Da. Zato što bi morali se vratiti u Leskovac. Ne idem kući. Znači, 100% ne vraćam se tamo, razumeš, ne vraćam se da se talim po 20 dinara za kafu, nego ajde da nađemo neki sistem gde nećemo... Gde ćemo mi biti zadovoljni time što stvaramo, gde ćeš ti kreativno da zadovoljiš samog sebe. Jer ja i dan danas, recimo, kad radim pesmu za koju će možda mnogi da kažu da je komercijalna, ovakva ili onakva, mene radi to. Mene radi ta melodija koju sam smislio, ja ne skidam pesme. Nemam referencu kad uđem u studio, pa kao, sad ću da uradim pesmu kao taj. E, pa to sam baš htio reći, znači, to je, malo ima onog njemačkog nekog trap zvuka, jedno vrijeme je bilo kod vas, ali imate nekako prepoznatljiv zvuk. Čak bi rekao pa, drugi dosta kopiraju vas dvojicu, što je ono... Pa to je ceo sound, to je upravo to, a tu, mislim, stvarno ima veliku zaslugu Philip One Music Beats, jer... I znaš, kako, sad, sorry, znaš kako to izgleda, ja sam sad sam slušao ono kronološke pjesme, čujem neku pjesmu iz tipa 2016. Gledam, jebo, to mi zvuči isto, sad neću imenovati, da ne popiste ovaj... I onda pogledam ova pjesma, od ovih je 3 godine kasnije nastala, znači da, jebi ga... Vjerojatno ste bili nekakav uzor. Pa i jeste, i generalno... Ja sam slušao, pa ima već par godina, sam slušao Ravka Moru, sad ga za vrijeme slabo, ali ajmo reći da je to nekakav takav zvuk, neki ono... Pa recimo, njemački, sad, da. Pa to je afrotrap koji je prisutan generalno svuda, u Španiji je prisutan mnogo, u Francuskoj je prisutan bio pre Nemaca i pre ekipi i tako dalje, ali je sve prisutan, svakako je trend kao i što je bio klasičan američki, ne znam, acid trap u jednom trenutku, tako dalje. Da, tako da, to samo ga prilagoditi za svoje tržište i generalno i nas, ono, vozi taj zvuk, pa... Da, spomenuo sam Tanju Savić, ali to je, mislim, prekretnica, ne sad samo njoj je bila, to je prekretnica, generalno, ne samo za vas isto, nego za cijelu scenu, pa čovječe, glas da sam ima 7-8 pjesama, preko 30 milijuna pregleda, neke preko 50. To ne znam da li je, koliko su ljudi, i, ne znam ni Tanja koliko je sve sa toga, iskreno da bude, ne znam da li je, da naš kao 10 pesama koje smo radili, mislim da je 6 ili 7 imaju to preko 30 fazon milijuna, 30-40 milijuna. Jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija.